Lepo vreme mnogi Obrenovčani iskoristili su kako bi se uputili ka glavnoj ulici i vašarištu. To je mesto na kom se već decenijama održavaju vašari. I ove godine većina naših sugrađana došla je na vašar kako bi po povoljnim cenama kupila sve ono što je potrebno za jedno domaćinstvo. Ja sam danas kupila meni tepihe koje može da se kupe i kupila sam jastuke, kupila sam svega i svačega pomalo, tako da ima svega za nas. A kakve su cene? Da li su pa cene vaša... malo su skuplje nego što su prebije. Ponuda je fantastična, jedino parica pa da se, što kaže čovjek, šećkamo i da trošimo. Ima što da se pogleda. Najviše volite da se prošetate glavnom ulicom? Glavnom, da. Da si ilazite dole tamo na vašarištu? Hoćemo. Što nećemo, naravno hoćemo. Pa šta očekujete da pronađete? Šta vas interesuje? Pa nešto lepo za kućicu. Vidim, svi kupuju jastuke, posteljine, zavese. Je li to povoljno? To ne, nego ovako nešto neobično. Znači na buvljaku malo? Na buvljaku, tako je, tako. Danas na vašaru možete kupiti sve, od igle do lokomotive, polovno i novo. Međutim, nas je interesovalo šta se nekada kupovalo i koliko se ponuda promenila. Lizalice, to smo klakeri, to je bilo interesantno kad stave korita ona limena, puna sa ledom i klakeri. Ja kao dete to sam prvi uzeo. Uvek posteljinu, jastuke, čarape, dunjeveš i tako. A danas, ali to može da se kupi i kakve su cene? I danas sam uzeo isto žena ovde kući ja da prošetam još da vidim šta ima. Kupovala sam lizalice, igračkice, srca, kupovali smo alve, bombune. Ono što ćete i danas naći na tezgama su gumene bombone, liciderska srca i alva. Ovi proizvodi još se kupuju, potvrdila nam je Dinka Has iz Kikinde. Alva je za Obrenovac najbitnije. Ako nemaš alvu, nemoj doći na vašar. Znači to najviše traži? Najviše alvu. Srca liciderska, to je tradicija isto. Mada imamo i ovdje sad novih proizvoda i to se polako uvodi, ide i to. Vi nećete menjati svoju ponudu, dakle to je nešto što je se i nekada davno prodavalo i danas i ljudi to vole. Ne, nećemo menjati, ova je firma preko 200 godina tradicije. Ja imam dve ćerke koje su to krenule isto da rade, ja ću u penziju, one će da nastave. Nijedan vašar ne može da se zamisli bez dobre hrane. Leskovačke pljeskavice su najtraženije, kaže Vlada Dimitrijević. Mi smo dugo godina ovde u Obrenovcu, dolazimo iz okoline Leskovca, Leskovački roštilj je pravi, najbolji i Obrenovčani su dobri potrošači. Po završetku i po obilasku vašara, da li se sve završava ovde kod vas, kupovina pljeskavica? Obavezno ovde kod nas, ovaj štand držimo preko 20 godina, naš gazda Raša. I dok ćete pljeskavicu platiti 250 dinara, praseće pečenje 1200 dinara, a kilogram jagnjetine košta 1500 dinara. Ovo je tazi pečenje, sveže prase zaklano, znači ekstra, sve na licu mesta se radi. Znači, ladno ne prodajemo nikad. Šta to znači? Ladno može biti od juče i od prekjuče i zamrzivača. Ovo je original. I uvek svake godine ovde ovako. Imate neke muzičke zvezde ovde pod šatorom? Pa nemamo, ovde je samo pečenje, ovde je mir i tišina dok narod jede. Posle dole ima recimo Tunja, ima Era, ima raznih, ima pevačica i tako. Znači ovo je sve u full original. Najmlađi Obrenovčani uživali su na vozićima, ringišpilima, jer su se ovi ljudi potrudili da spuste cene. Kako kažu, vožnja je koštala od 150 do 200 dinara. Ovaj drugi je vašar malo slabiji u odnosu na Petrovanski iz razloga što septembar mesec, škola, zimnica, ljudi se vraćaju s odmora, ali u suštini nije loš. A da li ste prilagodili svemu tome i cene vožnje? Jesmo, naravno. I na kraju posetioce smo pitali kako su se proveli na vašaru. Sinoć bilo lepo, sad čekam da počne muzika. Prvo dovedem gospođu malo da ispratim, da prošetim i onda se vraćam sam. U šat? A? U šatu, hvala. Ko peva na vašaru ove godine? Peva Era, peva Bilja Jeftić, peva Šeki Turković. Ove druge neću pomoći. Znači ona stara generacija, proverena? Stara generacija baš ova koji pevaju na pravu muziku, a ne na ovu kompjutersku. Ali u principu, koliko vidim, narod ne odustaje od običaja i od tradicije. Nego meni najinteresantnije je pečenje. Prođem, imam utisak, prosto ono prase gleda u mene i smeje se. Smeje se na mene, a s obzirom da je danas Krstovdan, da je danas post, hvala Bogu, mi verujući ljudi, mi ne mrsimo danas. Pa vam kaže nešto to prase, osim što se nasmeje? Gleda u mene, pitao sam koliko je praseća glava, 500 dinara, rekao, ovo neko pametno prase. Ste kupili nešto? Nismo, pa smo odneli u auto i sad drugu turu. A
A šta se kupuje? Svašta. Sve što nam se sviđa. Ništa nisam pronašao, ni šta treba. Došao sam da prošetam, to je sve. Po nekom starom dobrom običaju, je li tako? A da, inače šta da mi treba, imam svega dovoljno i previše. Još jedan vašar, sudeći po odgovorima, ispunio je očekivanja svih. Neko je došao da jede, neko da kupi sve što mu se učini interesantnim, bilo i onih koji su uživali pod šatorima i u Luna parku. Kao što se očekivalo, za svakog po nešto.